A reci što smo se spremili, obojica smo obukli atletske majice. Bravo, bela je majica. Bela je dobra boja, znam zašto, zato što odbija sunce. Odbija sunce? Da, bela je najbolja boja. Da sam sve mislio. To samo na ruke. Na ruke, ali možeš i sa nogama, ako ne možeš na ruke. Pa to neću mu reći. To bez nogama. Ovo nije problem, podajte ti meni sve, pa ćemo se čeliti. On je bio desetar. Nema veze. Vidi se da je pravi sportista. Svaka čast, bravo majstor. Dušan, drago mi je. Veljko, drago mi je.